pare, bruja. Da. Ko neka beba iz ovog bruja. Čekaj, hoćemo ići na različite strane ili ćemo svi na grumpa ići? Svi na grumpa. Ne, neko na Vuku, neko na grumpa, neko na blue. Može. Idemo svi zajedno, nemo svi sve zajedno. Može. I ko će onda uzimat? Uzimat ćemo svako po jedno. Ali dogovoreno. Putno ćemo se dogovarati, idemo se. Ja, ako odete u neki lane igrat, ja ću se tako razočarat u vas. Ne, ja jungle, ne. Možemo gankat, ali to je to, samo gank. Genkat ćemo non stop. Bot ćemo genkat samo. Idemo dole. A što niko ne igra na top, oni će se podijeliti, a ne mogu se podijeliti kad ih je dvoje. Ne može da trojica da ga uradite. Možemo da uradimo. Majki krimpaj. Majko. Od svih Srba 30 seconds until bravo. minions spawn. Srbi podivljali jebate. Što mislite koliko nam treba da dođemo do 6. levela? Jedno 40 minuta. Ko što nije skužio što je krempa. Ajde, brzo. ko će ga? Bruno, tucite svi da moramo što brže klirati. Zašto ja tankam? Da ja imam shield. Ko će ga uzeti? smajta? Ti bro. Daj. Onda ćemo... Onda mi pomozite moje blue. Jedan mali je moj. Jedan moj. Poslije će biti zajebano oko tih malih, ja onda neću moći V uključiti. Hvala dečki. Brzo, moramo reagovati brzo. Jedan mali moj. Evo ovo isto uzima onaj, to Starke uzima. To sve ili... Kako ne? Čekaj, redim moj, neću ja Jednog veliko. malog. Neću ja veliko. To ja. Ti Bruno, ti. Da nismo Ali drugi kojiš- level još. Da, ja to sam prvi. Ja jesam, hej. Ovo ko će uzeti velikog i svako jednog malog. Može. Tko uzme velikog? A Bruno igra. Ne, Ja sam malog. Uzmite vi slobodno, ja ću ga samo lupiti. još nisam drugi level. God. Ja sam sad mak. Idemo Ja, sad smo svi drugi. Tu ću jednog malog isto. Evo ovaj ću Ja ću malog. samo redu. Ajmo brzo. Idemo. Nemam problem. Sad moj je malo. First blood. Ja sam da, ajmo na kreba. Ajmo. Ili idemo na top genka. Čekaj, bot već uništavaju kuri. Ajmo na top. Čekaj. Ja sajt, tako. Nemam slovo nikakav. Trebali smo čekat treći da se mogu privući. Imaš ti tont. To. Samo nije čekaj. Bome smo mu pokazali. To! Uj. Ko je glavni? Neće. Aj više neće. Oj me, šta sam napravio? Ajmo na kreba. Na vjetrić. O, fula me. Uzeo neko kreba, idemo sad mi u njihovu Nema. džunglu. Da, pa da, tako će, mi ne može ništa jungler kuć, ako najđe na nas najbolje. Ali uzeo suđu, Vaši najbolji se, što je to? Ma pusti ga, puko je. On je onako podvrstana. Ma nije on podvrstan nikog, on je glupi bugarin. Ajde, ja ću malog jednog. Što ne udovolji? Ja imamo tu predstavu. Bam! Taman, Idemo dalje, idemo tu. Samo pazite da nas turet ne bi tu. a potući će nas. Bruno tenka. Oboje meni tenkate. O jebote, ovo je miskino. Nema! Nema ništa. Nema se rate. Ajmo na bot genka. Da vidimo možda ovdje ima nešto. Hehe. Pro Mario. To, Ajmo, idemo genk. Šta već? ubit će nas kuć. Triple gank. Pobit će nas svi glupi. Kako ćemo umrijeti? A vidi mi treći level koji blitzko ludi. Idemo na Gina. O, da.
O, prende moj, kakav kill! To! Ubio sam, a ne, dobio sam assist zbog E. Ja nisam, sram. Sam to sam ga poturet jer sam ga... Evo, nidali, je. Mislite da možemo u to? Prijetnije od drugog junglera. Ubi ward, ne. Nisam pulat. Mali ne. Ne dajte da umrem! Kurvo, do... Ne dajte da umrem.